Evo nas u nastavku Quarantine Zone Last of Us-a. Pošto prva dakle ipak nisam pričao, pa sam odlučio da počnem. I sada idemo ka Robertu. Moramo da nađemo tog Roberta i da ga lišimo života. Vidio ga. Jel ti kravalja? Kako ga Joel gleda, vrat. A Joel bi ga pojao. Pojao bi ga. Sada vidimo da ovdje imamo nekih artefakta. Mislim nekih ovako pisama i tako to. Drafting notice i ovo. Plakat već, šta je. Idemo ovuda kod ovog crnje koji briše ruku. Šta god radi. Ajmo. Ovuda. Ko su ova trojica? Biće nevolje. Hoćemo Roberta, ako ne prođemo, nadrljali ste. Without Robert. Dobro. Ne ideš onda prođemo. Ovako ćemo. Ajmo. Sada moramo da ubijemo ova dva patuljka. Ajmo, Tess. Koliko je? Aha, jedan je mrtav. Ostaje ovaj. Njega ću ovako ručno. Opa! Tako je, bre. Ne sam ništa ovo govedo. Ovog je Tess ubila. Aha, vidimo nogu. Aha. Idemo ovuda. Trebamo ovdje gore. Dobro, ajmo vam. Ajde Tess, kreni se. Sada mi. Ajmo. Drugo. Popali smo se. Vrh. Idemo malo. U dva paca. Evo ga. Neka kuća. Nešto. Veliko. Opa, evo ih još neka dvojica. Neki Robertovi momci. Sad ćemo mi to da sredimo. Neće znati šta ih je snašlo. Koliko ih ima? Ajde. Aha, eno, te si sredila onog. Koliko ih još ima? Opa. Opa, još ih je troje. Prvo ja smišljam da ih je dvoje. Ajmo. Što je ovo? Ovo je neka čokoladica. To nam daje život. Imamo snagu. Neće ga bude za mene života. Rekao je, ja ću jednog, ona će drugog. Dobro. Ja ću ono crnju, a ona će ovo. Sad, idemo. Pusti mi lice, bre. Tako je. Sram te bilo, mene ćeš da diraš. Opa, 6 metaka. Dobre. Imam. Evo ga ovaj. Gdje ćeš ti? Sad ćemo i njega ručno.
Tako je, bre. Je. Uzeli smo sada neki ključ od warehouse. Neke kuće. Sad ćemo, valjda vamo treba da idemo. Jeste. Opa. Evo ih još. Šta je ovo? Neka flaša. Uzeli smo. Šta je ovo? Neki tutorial. A, možemo da pogodimo neprijatelje i da mu skrenemo pažnju kada bacimo. Dobro. Trojica ih. 100% ih je više, pošto na tom jednom mjestu ih troje. Tamo neki ulaz. A tamo ih ima još, ja mislim, ne znam. Otko ja znam. Evo ga crnja. Šta će on ovdje? Evo mi da prođemo. Ove kutije. Jedan je već otišao. On je otišao, da. On je neki prolaz. I ostaje ovaj. A on negdje ide. Jel će on tamo? Gdje on ide? Aha, on se penje gore. Dobro, sada je ovaj crnja prepušten meni. Vreme. Goodbye, crnja. Vidimo se nikad. Nikakva faca, kao da je muta. Ajmo ovo gore da sredimo, da imamo, moramo pazimo gdje je otišao. Ajmo ga to. Ćemo njega, povući ćemo ga malo, pa je neki još dvojica. Mi ćemo ga malo vamo pomoći, povući, da oni ne primijete da je on ovdje. On je završio svoje. Gdje su nam dvojice? Dobro, nisu nas primijetili. Sada ćemo, gdje onaj, što ideš vamo? Ajmo. Ovdje još priče. Opa! Vidjeli smo se. Vidjeli smo se. Beži! Alo, brate, gdje su otišli? Idem ja gore, brate. A gdje druga ide? Ajmo vamo. Jedan si išao dole. Ajmo ih dole. Goveda je. Tako je. Ubili smo crnju. Tako je. Ostaje još ovo jedan. Opa. Znači njegov ovdje. A, nisi me očekivao, jeli? Jeli? Uf, jadan ti, brate. Nadalio si. Da imamo što ima gore. Evo ga nešto. Thor! Health kit. Dobre. Šta je neki nož? Šiv. Šiv, da. Nož. Dobro, uzeli smo ga. Idemo dole do ove. Idemo sad na dokove. Tu trebamo. Jeste ovdje. Sad otvaramo. Šta, u garažu. Znate, u garažu, ovo. I jesu tu dokovi, šta? Gdje su dokovi? Opa.
To je Robert. Njega mi tražimo. Onog Roberta, ali moramo da prođemo pored svih ovih. Ovo neće biti lako. Vi šta ih? Pa, prođemo mi to. Ovo koliko ih? 1, 2, 3. I tamo ona 1, 4. Sad ćemo mi jednako ovdje. Iza ga pogledajte. Bežim ja gore, brate, ja neću ovdje. Ja ću ovdje gore. Još jedan. Jog. Te se čuvaj tamo. Evo ovaj crko. Ja imam još 5 metaka. Će biti dovoljno. Opa. Tako je Tes. Dobre. Imamo. Znači. To. Tako je. To. Aha. Evo ga još jedan. Gdje je pobegao onaj crni? Imam ovdje ovo dira. To! I dala mi je test 6 metaka. Ufati. I uzeli smo ovako drvo. U šipku, bežimo. Jedan je ostao. Njega se. Još jedan nož. Opa, 3 noža. Ne. Ajde, udari ga. To. Evo, vidio sam vama jedno drvo. Sad ćemo da ga uzmem. Evo ga. To je to. Ima ih još. Ima ih još. Dobre. Idemo sad. Vamo. Kaj mislim da su ono ovo. To. Valjda ovdje. Da, ovdje. Evo ga Robert. Našli smo ga ljudi. Našli smo ga. Da imamo što ćemo sad uraditi. Opa, neslalo ti metaka, šta je bilo? Evo ga, trči, ajmo. Juri ga. Gdje beži? Ajmo. Nećeš ti meni pobeći. Evo ga. Vamo otišao. Jako sam ja ubo. Jeste to. Evo ga. Našli smo ga. Vidimo što će sad da se desi. Zdravo. To sam ja gledao na YouTube-u, ovaj snimak traje dugo, pa je zato da završim. Hvala što ste gledali ljudi klip, ako vam se svideo ostavite like, šerujte i hvala što pratite moj klip, vi ste najbolji. Vidimo se u drugom klipu, ćao!